1. je mart i zvanično počinje setva na otvorenom polju za kontinent. U današnjoj epizodi radimo setvu mrkve, ali ne na bilo koji način, već u sistemu i u kombinaciji koja će potpuno zaštititi od mrkvine muve. Danas vam je potrebno seme, dobra kombinacija, spreman permamodel i idemo u setvu. Već sam u prošloj epizodi najavila da vam pripremam nešto jako zanimljivo. U pitanju je setva u nekim kvadratima. Zapravo nisam mislila baš na kvadrate, mislila sam pre svega na blokove. Jer u današnjoj epizodi radimo jaku dinamiku monoblokova u kombinaciji sa mrkvom, gde ćete sa jedne gredice imati pre svega velike prinose, ali ne samo to, mrkva će biti potpuno zaštićena od prve i druge generacije mrkvine muve, ali i vi postajete pravi umetnici, jer ovo je na neki način oslikavanje permamodela. Pre nego što vam pokažem analizu i šta to zapravo sejemo danas, kakav je to sistem zaštite mrkve, pokazat ću vam šta mi je potrebno od semena. To će biti potrebno i vama. Mladi luk, odnosno luk za mladu berbu. U pitanju su sitnije lučice koje izdvojim iz onih kesa, jer kada sadimo luk za staru berbu treba da sadimo krupnije lučice i onda sve te sitnije lučice stavim nekako u ovu korpu i onda iz te korpe ih sadim svuda okolo. Zatim treba vam seme rotkvice. Ja sam izabrala non plus ultra, može bilo koja sorta. Rukola, ja sam izabrala kultivata. Zatim, naravno, mrkva nam je danas glavna kultura. Ja sam izabrala šantenej, uvek biram šantenej. Zato što šantenej ima kratku vegetaciju, 85 dana. U pitanju su nekako bucmaste, lepe, letnje mrkvice i prva dospeva za berbu. Dakle, vi ovu mrkvu vrlo brzo berete, već tamo u junu možete mlade mrkvice da berete. Zatim spanać, matador i salata. Biram atrakciju. Zašto biram atrakciju? Atrakcija vam je ona letnja, puterasta, mekana salata. Sada smo spremni za setvu. A ovo je kombinacija koju sam pripremila. Zapravo radimo potpuno drugačiji način setve. Setva neće biti pravolinijski po dužini, već radimo neke vrste monoblokova. Vidjet ćete, pripremila sam kompletnu smenu kultura, a sada ćemo se prvo pozabaviti onim što sejemo danas, ono što predstavlja rano prolećnu zonu. Vidite kako je zanimljivo, nadam se da vas ovo ne zbunjuje. Zapravo vas neće zbuniti jer ću vam pokazati kako sam to već pripremila, jer ovaj permamodel je već spreman. Kao što vidite, sejemo neke vrste blokova, spanać, rotkvice, mladi luk, rukola, salata. U pitanju je setva i sadnja, pošto se mladi luk, odnosno lučice sade u gnezda, a ovo ovde su tuneli za mrkvu. Dakle, mrkva će u 4 tunela bukvalno da bude uglavljena između ovih blokova. Na taj način ona će biti i zaštićena od prve generacije mrkvine muve. Moj permamodel je nešto više, odnosno nešto jače od metar širine. Vi možete naravno da postavite školski 120 cm, onda možete da dodate red gnezda. Što se tiče ovih blokova, ja sam okvirno napisala da bi recimo jedan blok trebao da bude nekih 50 cm, što znači da je ovaj permamodel dužine oko 3 metra, jer jedan tunel za mrkvu je nekih 10 cm širine, dakle maksimalno 10 cm. Nemojte da se strogo pridržavate ovih mera, već možete zaista da imate duži permamodel, da imate širi permamodel, ne širi kao što sam rekla 120, ali ja moram da uradim onako kako je kod mene na terenu, kod mene je nešto jače od metar. Sada ćete vidjeti kako ovo izgleda u praksi. Pošto je ove sve zaliveno i spremno, vidite, ovo su gnezda za spanać. Ovde je ivica, ovo je drugi permamodel. Ovde je taj tunel za mrkvu, ovo je prvi tunel za mrkvu. Ovde su gnezda za rotkvice, ima ih tačno koliko sam ovde ucrtala i ponovo imamo tunel za mrkvu. Zatim gnezda za mladi luk i naravno tunel za mrkvu. Zatim imamo gnezda za rukolu, vidite, i ponovo tunel za mrkvu i konačno na kraju gnezda za direktnu setvu salate. Ovo je vrlo zanimljiv sistem, vidite kako se sad dobro vidi ono što je postavljeno i podrazumeva jaku dinamiku, ali u monoblokovima, jer sve ovo su zapravo monoblokovi i smena kultura u njima je vrlo zanimljiva, ali to ćete vidjeti kasnije kada vam pojasnim inspiraciju za ovu setvu.
Nalazim se u Zimskoj bašti s razlogom. Zapravo ovo je bivša Zimska bašta. Za sve vas koji prvi put gledate kanal, pogledajte playlistu Zimska bašta gde od početka pokazujem kako se ona postavlja, po kojoj šemi i kakav je plan za Zimsku baštu. Upravo u Zimskoj bašti nastala su vrlo kreativne rešenja koje su meni lično bila dobra motivacija. U pitanju su monoblokovi gde sam radila pregrade sa blitvom, ali u ovom slučaju ja neću raditi pregrade sa blitvom, nego sa mrkvom, zato što želim da između tih monoblokova zaštitim mrkvu. Zapravo najlepše od svega jeste kad sve to bukne, to će biti fantastičan prizor. Sada ću vam objasniti kako ovaj sistem zaštite funkcioniše na početku. Dakle, zamislite, mi smo sada posejali mrkvu, spanać, rotkvice, mladi luk, rukula, salata. Naravno, to su kulture brze vegetacije. Te kulture će mnogo brže da niknu, mnogo brže da razviju lisnu masu i na taj način će zaštititi mrkvu od prve generacije mrkvine muve. Prva generacija mrkvine muve nije puno agresivna, pa nam ne trebaju sada neke velike barijerne biljke, ali ovaj sistem zaštite je dovoljan zato što će on na neki način da pokrije mrkvu i mi smo našu mrkvu sakrili između ovih kultura. Sada kada ste nabavili seme, kada ste videli šta zapravo sada sejemo u ranoprolećnoj zoni, nadam se da ste uslikali tu kombinaciju, potrebno je da pripremite permamodel. Vidite, kod mene je to spremno da bi ovo snimanje kraće trajalo, pa sad to ne mogu da vam pokazujem, ali nadzemni, podzemni permamodel, kako god je stanje u vašoj bašti, ovo su sve podzemni permamodeli, jako dobro humificirani. Ovaj permamodel ima 9 godina, dakle on je već čist kompost i napravit ćete tunele i gnezda puneći ih mešavinom 3-2-1. Ja neću sada da ponavljam kako se to pravi, zato što imamo epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte. Ta epizoda vam je alfa i omega kompletne ove metode. Kada ste ih napunili, vi ćete sve to dobro da zalijete, da se spusti permamodele zalivanjem, mi istiskujemo vazduh, da zalijete ova gnezda i ova gnezda su sada spremna za setvu. Možete da vidite da ovdje imamo jedinu glavnu kulturu, u pitanju je mrkva i sve se ovdje zapravo vrti oko mrkve. Sve ovo što smo ubacili ovdje su sporedne kulture ili čuvari mesta glavnim kulturama. A koje su to glavne kulture? Evo možete ovako da vidite, postavit ću kratko, da vidite kako izgleda smena kultura, jer ja ovo ne mogu da radim na ovim našim klasičnim šablonima zato što nije ta setva po dužini. Dakle, paradajz ide u svaku ovaj blok po jedan par paradajza u vrhu. Naravno, ubacuje se sideratno cveće. Sve se to radi 15.5. Ovo su vam datumi za kontinent. 1. 3. 15. 5. Vi ćete pratiti vaše kalendare za primorje i za planine. Dakle, iza spanaća, kada se obere sve ovo, dakle vi ćete sve ovo obrati, onda ćete raditi setvu niske boranije. Bitna je pozicija ovih gnezda da ne bi ugušilo, znači ne možemo stavljati dva paralelna, nego možemo ovako da postavimo gnezda. Niska boranija je kabasta biljka, ali će ona pasti, mislim kad kažem kabasta, mislim žbunasta biljka, ona će pasti ovdje sa strane, jer mrkva nama ostaje kao glavna kultura, sve radimo zbog nje. Zatim nakon rotkvica imamo 4 sadnica blitve. Nakon toga imamo 4 para paprika po isto ovakvom rasporedu, nekako po dijagonali. Nakon toga ubacujemo cveklu, vidite koliko cveklica ovdje ide, i 3 sadnice kupusa. Ovaj raspored vam je jako bitan. Dakle, mrkva ostaje sve vreme. Ovaj raspored se ne sme menjati, jer ne možete recimo da stavite nisku boraniju, papriku, kupus. Zašto? To su jako velike biljke i one će prekriti mrkvu. Dakle, mogu je ugušiti. Zato je bitan ovaj raspored. Cvekla je niža biljka, manje prostora treba, pa će dati prostor i kupusu i paprikama da budu prilično prozračne. Jednaka je situacija sa blitvom, niskom boranijim paprikama, jer blitva se stalno reže i na taj način se može kontrolisati raspon njenih listova. Dakle, ovo vam je smena kultura i sada ću objasniti ko tu koga štiti.
S obzirom da je mrkva vrlo ugrožena kultura i možemo tek kada je beremo ili pred kraj sezona nekako da vidimo da je puna crva ili ako je odnesete u skladište, vi ćete tek tada vidjeti da crv nastavlja da raste i da uništava našu mrkvu. Stalno se bavimo sistemom zaštite mrkve. Taj sistem je jako bitan. Imate jako mnogo na YouTube kanalu i u ovom slučaju imamo mnogo barijernih biljaka. Ove barijerne biljke će zaštititi samu mrkvu od druge generacije mrkvene muve koja je potpuno agresivna. Dakle, mi imamo zaštitu od prve, zatim imamo zaštitu od druge. Ono što su ovde glavne kulture jeste upravo ovo u prolećno-letnjoj zoni, ali i nakon toga imamo postkulture, o tome ću pričati kasnije. Dakle, imamo dodatno smenu kultura, ali ta smena kultura služi da vas nahrani jer mrkva je već zaštićena. Najvažnije je postavljati sisteme zaštite. Svi vi koji imate naš projekat bašte, imate već ugrađene sisteme mrkve, dakle ne morate ovako nešto da postavljate, ovo možete postavljati izvan projekta ako želite da se igrate, da napravite nešto ovako kreativno, ali svaki projekat bašte ima potpuno zaštićenu mrkvu, svi sistemi zaštite su ugrađeni, tako da ne morate o tome posebno da brinete i ovo je prilika da vas podsjetim da su izašle dve nove verzije projekta bašte, projekat bašte za 10 grenica i projekat balkon bio bašte. To su gotove rešenja, sve je snimljeno, sve je unapred isplanirano, ne morate uopšte da mislite o postavci ovakvih sistema. Ono što je najbolje od svega to je zonirana bašta, dakle zonirana bašta ima potpuno ugrađene humane vrednosti kao da pleše sa vama. Nema rok trajanja, može se postavljati celi život uz rotaciju i link za više informacija nalazi se u komentaru ispred ove epizode. A mi sad idemo na setvu. Sada ćemo uraditi zajedno setvu. Dakle, ovaj permamodel je spreman da primi seme. Imamo divan prolećni dan. Nekako je sve spremno da buje i da raste. Prvo, u onom ćošku ide spanać. Zatim rotkvice, mladi luk, to ću sada pred vama ovdje da posejem, jer tako je postavljena kamera. Zatim rukula i salata. Ali ono što prvo sejemo jeste zapravo glavna kultura. Ne zaboravite da je ovdje mrkva glavna kultura i ono što možete da se pitate sada jeste da nemam trijadu plodoreda koja je vrlo bitna na svakoj gredici, imaću je u smeni kultura. Dakle, ja ću imati prvu smenu kultura, niska boranija iza spanaća, dakle treća kategorija plodoreda, a u drugoj smeni, odnosno u zimskoj zoni, to je ono što niste vidjeli, vidjet ćete kasnije, sa ove pozicije će biti grašak. Dakle, kada radite kombinacije, jako je bitno da vodite računa o trijadi plodoreda, ali, kao što sam rekla, ta trijada ne mora biti u svakoj smeni kultura prisutna. Može biti u jednoj od zona, u jednoj od smena. Evo ja sejem mrkvu, dakle morat ću da pređem sa te strane, a možda i neću, da vidimo. Tako je. Kada sejete mrkvu kao da solite, nemojte uopšte da gusto sejete, nema nikakve potrebe. Evo i ovde. Kao što sam rekla, biram uvek šantenej, mada možete i neku drugu sortu mrkve. Sada sam ovdje mrkvu ubacila i krenut ću sa sadnjom luka. Po nekih, u zavisnosti od toga koliko vam je gnjezdo, vidite, ja različite lučice stavljam, jednu ljubičastu, jednu belu, jednu žutu. Sortu ne mora biti ista sorta, ovo je sve mlada berba. Sad ćemo vidjeti koliko će mi lučica stati u gnjezdo. Uspela sam 7, 8. I sad zamislite kad ovo bukne i kad poraste, izvadite 8 mladih lukova, što je sasvim dovoljno za jedan obrok. Sada ću obaviti setvu luka i idem dalje. Mrkvu sam svuda posejala i ubacila sam luk i sada gledam koliko je tu zapravo velika količina lukova. Mislim, zaista sam oduševljena zato što je jedan pravolinijski permamodel zapravo sužen ili, kako da kažem, skraćen u te monoblokove gdje će stati ista količina hrane. Samo je drugačije preraspoređena. Sad radim setvu spanaća, nekih 10 semena. Rasporedite u jedno gnezdo, nemojte gusto, nema nikakve potrebe. Zato što na taj način zapravo izazivate samo stres kod biljaka i štedite seme jer tek smo počeli sa setvom. Za narednu epizodu spremam također jako zanimljiv sistem koji je organizovan da sačuva mrkvu, ali je dinamika drugačija. Vidjet ćete, mnogo je lepo.
Zapravo ja uživam u kreaciji ovakvih sistema zato što pre svega želim da imamo zaštićenu mrkvu, ali drugo želim da vidim kako sve ovo izgleda. To je kao kada imate seme, platno, seme vam je boja, imate platno i na kraju samo vidite šta ste, odnosno kakvu ste sliku napravili. Evo, spanać je poslije. Evo ga, setva je završena, salata rukula, luk, rotkvice i spanać i naravno unutra mrkva. Sada je potrebno sve ovo pokriti sa centimetrom suve mešavine, a prvo zalivanje će biti nakon nedelju dana jer sve je ovo dobro zaliveno pre nego što sam spustila semena, ima dovoljno vlage za klijanje, a i jako nam je toplo. Mene ovo jako raduje i već unapred vidim kako će ovo biti bujan i fantastičan prizor. Ono što smo posejali danas su predkulture. Ako želite da iskoristite potencijal svoje gredice, ubacit ćete predkulture, glavne kulture i postkulture. A koje su postkulture, pokazat ću vam sada. Sa ove gredice ćete prvo obrati ovo. Ostaje mrkva naravno, nakon toga ubacujete prolećno-letnju zonu, a nakon prolećno-letnje zone situacija se menja i ubacujete nove kulture, u pitanju je zimska zona. Dakle, iza niske boranije sada ide kupus, znači bilo koja kupusarica, blitva nam ostaje. Iza paprika ćemo ubaciti beli luk, može da bude i za mladu berbu, ozima sadnja. Iza paradajza ide ozima setva spanaća, jer paradaj će dugo ostati na gredici. Iza cvekle ubacujemo rotkve i to u ista gnezda. I naravno iza kupusarica ubacujemo grašak. U pitanju je ozima setva. Mrkva će ostati potencijalno na 2 tunela za zimsku berbu, a 2 tunela iskoristite da ubacite sadnice salate na 25 cm jedna, znači tu će stati otprilike 4 sadnice i direktna setva rukole u tunel. To je sve za današnju epizodu. Nadam se da će vam ovo biti od koristi i da ćete primijeniti ovakav način kombinovanja biljaka. A za narednu epizodu pripremam još jedan zanimljiv sistem za zaštitu mrkve. Do naredne epizode vas pozdravljam.